Bliže se praznici. Ono što će sigurno obeležiti mjesec decembar jeste kupovina jelki. Radnje su pune raznolikih ukrasa, svetiljki, jelki različitih veličina i svega onog čime ljudi ukrašavaju svoj prostor za vrijeme praznika. Evo, Rumljani su ove godine dobili i novu novogodišnju dekoraciju na centru, a da li Rumljani kupuju prirodne ili veštačke jelke, hajde da saznamo. Prirodno kiđe. Veštačku jelku. Zašto baš veštačku? Zato što nam ne otpadaju iglice po stanu. Veštačku. Cena veštačkih jelki je mnogo veća od prirodnih. Cene veštačkih jelki se kreću od 1000 dinara pa čak do 60.000 dinara, dok se prirodne jelke mogu naći po ceni od 1000 pa do 3000 dinara. Kako kažu prodavci, sve veća potražnja prirodnih. Kupuju prirodne, valja malo i svest naša proradila, da su velike šume isečene, da je uvijek lepše to sačuvati sa busom, naravno, to je poenta, a vratili se ljudi da kupuju sad prirodne jelke zato što su se Kinezi osilili. To je ono iznenađenje. Osilili i sada jednu jelku, recimo ove veličine, naplaćuju 15.000. Znači za tih 15.000 on može kome da kupi 7-8 jelke za 7-8 godina. Mnogi koji kupe prirodnu jelku ne znaju pravilno da je održavaju i ona posle nekog vremena uvene. Veoma je bitno znati kako se ophoditi prema prirodnom drvetu i šta sa njim raditi posle praznika. Ako već kupujemo i rešimo da damo sredstva za jelku, onda treba i da i kasnije da je obezbedimo gde će ona da nastavi dalje da živi. Naravno, treba da imamo izgrađenu ekološku svest, treba da pratimo trendove, treba da bude usađenih što više drva, bez obzira da li su oni četirnali ili ne. Kada smo usadili, moramo da znamo da treba da vodimo i neku brigu o njoj, mada je smrča dosta tolerantna na sušu i više prilagođena, da kažemo tako, prilagođenija je zimskim uslovima, odnosno gradskim uslovima, nego sama jelka, jelka se i teže nalazi. Najbitnije je da organizujemo prostor gde ćemo usaditi. Ako još uvek niste kupili i okitili jelku, razmislite dobro u skladu sa vašim željama i mogućnostima za koju ćete se opredeliti, ali svakako ono što je bitno jeste da ako kupite prirodnu jelku, posle se pobrinete za njen opstanak i život.